Čovek se poludeš. Neka! Neka! I treba da polude, Oskare! I treba da polude! To, mali! To je borba, to je boks, to! To je! To, si vidio kakav sam bio? Si vidio kakav sam bio? Dva direkta! Levi! Desni! Kroše! Vezano! Dole! Stari gole! Stari gole! Stari gole! Ko? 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 Ko munja? Bio sam ko? Ko munja? Samo sam... Leteo sam oko njega, samo sam ko ko... Projektiv! Samo sam, nije mogao da mi uđe u kole. Pusti me neka, neka ga pusti napolje, pusti me. Neka ja ću pustiti. Pusti me, pa stali! Uspeli smo, uspeli smo, Oskare! Uspeli smo, nisam, ja sam pion. Joj, Zelin, sećaš mi se. Ko, pa ja nisam jevrej! A? Ja nisam jevrej! Ti si džipsi Tolma! Ja sam Nemac! Pravi Arijevac. Pa šta sam ja s tim njihovim Arijevcem uradio noćas? Ja sam njega, obrisao sam pod s njim. Razbio sam ga, razvalio sam ga, deklasirao sam ga. I, jesi vidio da ga je sudija spasao tri puta? Tri puta, svaki put kad je trebao da padne na pod. Ovo je mu je uletao. Bolje bi bilo da si izgubio. Šta je tebi, Matorina? Čuješ si ti strani? U čijoj bi strani bio? I šta? I? Publika me donela na ramenima. Pusti ti publiku, Johane. Osvrni se oko sebe, pogledaj gdje živiš. Šta misliš da se sudije bez ikakvog razloga tri puta proglašavali već nerešenim? Nije tako. Nije tako. Jesu videli svi u sali šta se dešava? Videli su. Gledali su kako je onaj njihov popasao patos, pa nisu oni ludi. Oskare, jesi bio, demolirali bi dvoranu da su se ovi usudili da me pokradu. Johane, sine, ljudi imaju kratko pamćenje. Danas te nose na ramenima, sutra te bacaju u blato. Zapamti. Šta hoćeš da mi kažeš? Šta ću da ti kažem? Ti mene pitaš šta hoću da ti kažem. Šta hoću da mi kažem? Pa hoću da ti kažem da ti što su te nosili na ramenima, sutra će da sležu tim istim ramenima, kada budu čitali u nekim novinama da su te našli u nekoj uličici razbijene glave. Ako pola njih uopšte ume da čita, to ću ti kažem. Ja sam bio bolji, ja sam bio bolji, ja to je bilo... Je bilo što gledao da sam bio bolji, kaži mi, bolji sam bio, bio sam bolji. Mali... Mali, ja sam učio neki stvari. Jesam. Pa jesi, ja držim tog tvog pobedi, ali ne ponizi. Ja sam časno i pošteno dobio ovu borbu. Titula je moja! Bože... Bože, kako si ti tvrdoglav! Mnogo ti vredi talenta sa polomljenom kičmom. Ma ko će meni to da polomi kičmu? Polomit će ti je da nećeš ni znati. Ako ne danas ili sutra, za mjesec dva, najviše godinu. Ko, ajde reci mi ko, ko će, ko, ko? Ko, ko, ne znam, ne znam. Neko mi ide i hrane glave, po službenoj dužnosti. To bi voleo da vidim. Bolje da li vidiš, mani. Čekaj. Fotografiju jednu za sebe. Radi što hoćeš. Oskare.
Čestitam, gospodine Troman, bili ste sjajni, sjajni! Novi šampion u srednjoj! A vaš trener nešto nije zadovoljan, jel? Njemu se stalo neke crne misli motaju po glavi, on tako, on čita novine, onda sluša gluposti, i onda on misli da je politika u svemu, i u sportu, i u... Kažite. Nema dece, i onda ja ne uložim ko sin. Onda tako neki put preteruje i... Ali o boksu ja sve što znam, ja sam od njega naučio. Od njega? O boksu. Gospodine Troman, jako zanimljivo pričate. Da li biste hteli da mi date jednu kraću izjavu za sutrašnje izdanje Boksporta? Pa normalno da ću da dam izjavu! Normalno. Što ne dam izjavu? Evo ja ću. Šta vas znači? Vaš večerašnji protivnik, gospodin Vitez. Da. Mislim, kako vi vidite vašeg večerašnjeg protivnika, njegov stil, način borbe... Pa nije dovoljno biti plav pa dobiti borbu. Odlično, nije dovoljno biti plav. Pa, mada, dobro priznajem, on jeste srčan novak, ali ja sam bio bolji. Ja sam prosto leteo kod njega. Protiv taktike Gypsy Trollmana večeras nije bilo odbrane. Ja mislim, ja sam zasluženo osvojio ovu titulu. I ja mislim da on ima da uči još puno. On ima da uči još puno, to molim vas zapišite. Jeste zapisali to da on ima mnogo da uči još puno? Sve sam zapisali. E, a sad nekoliko lepih fotografija uz ovaj član, ha? Od rukavice mi vežete se. Ne, skinite ih, bolje bez njih. Bolje bez rukavice? Bolje bez rukavice, skinite. Ako vi kažete, onda... Ne. Stati ste tamo, zbog pozadine lepše. Pa, ovam? Tamo. Ako vi kažete zbog... Ovoj, ove. Odlično. Kako vi kažete? Umirite se samo, zadržite, da? Evo ga! Hoće biti dobra fotografija. Biće odlična fotografija. Ajmo sad jednu da se vidi lenta, ha? Jedna noga napred i... Jedna ruka gore! Tako je! Tako je, gospodine Tro. I osmeh, to odlično. Da vidim osmeh, da vidim. Evo ga! Ovo će biti jako dobra fotografija. Ovo će biti jako dobra fotografija, gospodine. Da pomagam. Sjajno. Ja sam sjajno. Ono, gleda, večeras bili ste fenomenalni. Kako ste krenuli na njega, direkt one, pa prošli vam. Gledaj. Pa! E, da vas pitam još nešto. Prosto ovako, možda je važno. Da li biste hteli malo da... Ublažite vašu izjavu. Zašto da ublažim izjavu? Pa ipak je vid Arijevac, a vi ste cigani. Ja sam Nemac. Gospodine Troman, malo pre ste mi rekli, evo ga, cigani. Džips. Ja sam Nemac. Ne znam kako da vas potpišem. Šta hoćeš ti? Morate nečeg da se odrekne. Čušti šta ja tebe pitam, da li, šta ti hoćeš? Sedi! Tu arogantnu kopilu je mislio da ću ja da napunim gaće pred njim. Jel da? Pa jel da? Pa trebalo mi je skaziti, pa jel? Pa zato je njegove drugove boleo svaki udarac koji je on dobio. Šta je? Publika ovde je slepa. Jesu oni ludi? Pa trebalo im je pola sata da proglase moju pobedu, ej! Tek kad su videli da će im sve biti demolirano, oni su onda promenili svoju odluku. Ja sad ne treba da ublažem izjavu. Jer ja treba da ublažem izjavu. Ja sam Gypsy Trollman. To ćeš da upamtiš. Da sam ja Gypsy Trollman. Ja sam... Nemački prvak u srednjoj! Gospodine Trollman, ja stvarno nisam imao nameru da vas vređam. Šta? Što nisam imao nameru?
Nisam imao namjeru da me vređaš. Nije. Ti si prvi koji to kaže da nije imao namjeru da me vređa. A svi drugi, oni to uporno pokušavaju stalno. E, znaš zašto? Moje boje kože. Zato što sam rođen slobodan pod vedrim nebom. Mene, gospodine, moja majka prvi put na potoku okupala. A otac me podigao prema nebu. Onako golog i uplakanog. I Bog me je ogrnuo tamnim nebom i zvezdama. Zato mi je koža tamna. Kao nebo, a oči su mi žeravice sjajne! Zato! To zapiši. Doneću vam fotografiju. Ništa ne brinu. Kako ste me uplašili? Izvinite, molim vas. U redu je, gospodine. Berthold Schulz. Gospodine, novinar iz Bog Sporta. A vi ste? Elza. To je moja... Prijateljica. Prijateljica gospodina Trolmana. Drago mi je, Elza. Hoćete da popijete jedno piće sa nama? Ne, hvala vam. Žurim. Treba da predam za sutrašnji broj. Hvala vam na vremenu i doneću vam fotografiju. Dobro je što ovaj žuri. Ja sam mislio da si ti moja devojka. Imaš li ti neku čašu? Elza! Hoću da nazdravim. Elza! Pa što me gledaš tako? Pa što ti meni odgovoriš šta sam ja tebe pitao? Šta da ti odgovorim? Jesi ti moja devojka? Jesam, razume se da jesam. Zašto si mu onda rekla da si ti moja prijateljica? Šta je vama svima danas? Oskar je ljut kao pas, tebe zatičem iznerviranog s ovim novinarom i onda sam ja još kriva. Odgovori mi! Jesam, tvoja sam devojka. Jesi li sad zadovoljena? Šta je trebalo da kažem pred tim novinom? Da li želiš da me otac opet kazni? Ne. Ne želim to, samo nemaj da te opet kazni. I znaš šta ja želim? Mm. Ja želim da si ti stalo tu. Uz mene. Jesi tu? Elza, ja sam šampion! Ja sam... Moj šampion! Elza, čekaj, sredi! Sredi! Ja sam šampion! Upisat ću školu za trenere. Školovanje traje 2 godine. Sve sam razgovarao s Oskarom, on će da mi pomogne. On će, prvo ću da treniram ove klince, znaš, ove male. Uzrasti i to, a onda ću da tražim pristanak tvog oca da se ti udaš za mene. Ti stvarno hoćeš sve da upropastiš.
Ajde, istuširaj se, posle ćemo da razgovaramo. Vi ste Elza? Otkud znate? Vaše isprave. Mlade gospođice kao što ste vi, ne bi trebalo da se šetkaju uokolo ove kasne sate. Pogotovo ne u lošem društvu. Elza Bauer. Pitam se šta bi rekao vaš otac kao istaknuti član naše partije da mora da dođe po vas u stanicu večeras. Zašto? Gospođice, pa zar pored toliko zgodnih nemačkih mladića vi se zabavljate s ovim... Oprostite, šta je to tako posebno na njemu? Johan je Nemac. Gospođice, ako vaš otac ne bude mogao da vas obuzda, morat ću ja. Gospodine... Reinhardt! 300. Gdje kaj mi štac, policaj? Gospodine Reinhardt, 300. Ja vas molim. Oprosti. I kažem, zgodnih, pametnih, nemačkih mladića. Kao vi. Moje isprave, molim. Ostaju kod mene. Sačekajte me, molim se. Uzmite, uzmite, uzmite. Popite. To je dobro za cirkulaciju. A pitam se, kako čovjek kao što ste vi, koji je krvario za Vaterland u prvom ratu, može da trenira ovog cigojvera? Šta je to tako posebno na toj životinji? Johan je dobar borac. A pa onda ga ne treba ubiti odmah. Možda kasnije. U nekoj uličici po službenoj dužnosti. Gospodine Tristan, mir je. Varljiva kategorija. Mi tačno znamo šta ne valja u našoj državi. I hiruški rez
će biti učinjen na vrijeme. A to vam je, kao kad pobijete pse lutalice. Nešto strade u lovu, nešto zatvorite u kafileriju i kuvate od njih sapun. Pseća koža je odlična za obuću, zar ne? A šta ćete te praviti od jevreja? Cipele ili sapun? Od cigana? Iste takve kožne kapute ko što je vaš. Bože, kako loše podnosite alkohol. Idite kući i streznite se. Sutra vam dovodim 10 sposobnih nemačkih mladića da od njih napravite prave nemačke šampione. A ono u vezi sa vašom ženom. To smo se, nadam se, dogovorili. Ili vi možda mislite da nismo. Noći u logoru su duge i hladne. Gubite se. Gubite se. Elza. Elza. Ko ste vi? Do reče. Na osnovu zakona o suzbijanju cigana, besposličara iz Skitnica, Bavarske republike iz 1926. godine, a na osnovu člana 8, 9 i 12. Vaše ispravno. Zweite Runde. Baš je lepa noć. Javio sam vašem ocu da ne brine. Original francuski. Uzmite, prijačeva. Ma šeri, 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 samo jedan je Pariz, samo jedan je Pariz, o ma šeri, šeri. Znam, vi biste sada radije špansku sangriju. Hrajhart, gotovo. Zadovoljan sam? Bezgole! Da? Kad ste već ovdje, fotografišite nas. Slobodni ste. Elza! Gdje smo mi stali? Da. Elza, vi ne poštujete zakone.
A to nije dobro. Mi se ne možemo mešati sa varvarima koji imaju nešto snage u pesnicama. Snaga. Prolazna kategorija. Duh, Elza. Duh je bitan. Onaj čisti, neoskrnavljeni duh nemačkog naroda. Duh jednog Wagnera. Schillera. Goethea, Elza, Goethea! Jednom sam rođen za svetlost, ali sam više puta umro. Bez tebe ja sam izgubljen. Bez tebe u sebi ja ne postojim. To savršenstvo uzdiglo je našu naciju. Elza, on nije vaša budućnost. A gde je to moja budućnost? U ovom suludom pogledu? Ima nas koji verujemo i nadamo se. Ko veruje? Ja, vaš otac. Moj otac. Da, vaš otac. Narod! Dosta mu je cigana, prljavih jevreja, blata, siromaštva. Reda mora da bude. Elza, Elza, to je kao umetnosti. Picasso! On nije umetnost! Mora da se zna gde je kome mesto. To su predrasude. Izveštaj Geheimenštats policaj. Od 19. juna 1933. godine. Mlada Nemica, Liza Bell, stara 21 godinu, zbog otvorene veze sa jednim jevrejinom, ošišana je do glave i sa tablom ja sam prljava jevrejska drolja. Sprovođena je ulicama Berlina, gde je narod ponižavao, gorao kamenjem, dosta, dosta, dosta! Dosta. Elza, ja vas volim. Dritte Runde. Da likujete, jel' tako? Pustite te gluposti, vi ste ga izdali. Više mu niste trener. Šta li znate o tome? Vi! Vi! Nido, to ste hteli da kažete, jel'? A šta ste u tom slučaju vi? Ja nikad ne bih napisao nešto tako ogavno. Još se hvalio time. I vi ste neki novinar. Gde je Johan? Sačuvao sam zbog vas, gospodine Šulc. Samo zbog vas. Šta pišete ovde? Boksovo je neispravno i teatralno. Jedino što je bilo sigurno u toj ružnoj večeri u kojoj naša država zaista nije dobila novog šampiona, bila je njegova ciganska nepredvidivost. Pitam, gde je Johan? Ponavljam! C
ciganska nepredvidivost. Pa šta ste očekivali? Da pošalje protivniku taksirano pismo? Gdje će početi da ga udara? Vas sam izostavio. Nazvali ste njegovu izjavu napadom na rasnu čistotu. I ova karikatura podivljanog crnog bika. I ova fotografija sa rukom uzdignu kdo da pozdrav. Kadu to? Kažem, vas nisam ni spomenuo. Gospodin Berthold Schulz, novi glavni i odborni urednik Box Sporta. Čestitam na unapređenju. Primari u vama, badeček ljudskog! Šta mi vi morališete, a? Nas je prepalo isto zlo, gospodine. Mi smo zajedno dozivali đavola sve ove godine. I sad ne znamo šta ćemo s njim. Stvorili smo monstruma kog ne možemo da kontrolišemo. E zato sad samo ćutimo. Izvršavamo svako naređenje i na sve pristajemo. Inače, gospodine, vi znate. Ode glava. Đavo zna. Đavo zna da ni vi ni ja ne verujemo u Boga i to će iskoristiti. Ubedit će nas da moramo da umiremo u ime interesa koji nisu naši. A paradoks je u tome što ćemo mi slepo poći za njim. On će sedeti u svojoj loži i gledat će kako se mi koljemo. I nije njemu važno ko će da pobedi, ne gospodine. Znate šta je važno, a? Važno je da se umire. Đavo je zavrteo svoj rulet. Da vam kažem, gospodine, mene je strah. Svako od nas krije po nešto, gospodine. Hajde da nazdravim. Čemu? Zaborav. Ja bih da prespavam, gospodine Šulc. Ja bih sve da prespavam. Da se napijem, kao ljudi. Kao svinje, gospodine Šulc. Kao svinje. Da. Kao svinje.
da ovaj mrtvac ospe. Gospodine... Povukao sam svoje najbolje odelo za sahranu. Došao sam da vam kažem da je... Bokserska federacija odlučila da mi oduzme titulu u srednjoj kategoriji. Doneo sam fotografiju. Napolje Đubrilo Ljevsko. Mrš, napolje! Oskare, ajde i ti napolje. Šta radiš ovde? Zašto se vratio? Šta si to uradio od sebe, Johan? Kaži ti. Idi. Johane, beži odavde. Molim te, beži što pre. Gde? Gde da bežim? A? Ajde, treneru, ti mi reci gde da bežim. Uostalom, ja večeras imam zakazan meč, ti si ga zakazao. Se sećaš? Kakav meč, šta pričaš gluposti? Titula više nije tvoja! Nisi li ti više moj trener! Idi negde napisi kod čoveka. Kao svinja, Joha. Kao svinja. Znam, mrziš me. Vidim ti to u očima. A lepo sam ti rekao one večeri kada si osvojio titulu, neće biti dobro, Joha. Neće biti dobro, beži odavde. Molim te, Kosmina, molim te, poslednji put, beži. Bazdin, jel? Pa šta ako bazdin? Pijan sam, jeli? Pa šta ako sam pijan? Pa šta? Molim te. Johane, beži odavde. Beži, poslednji put je to. Pa ponavljam ti poslednji put, beži odavde. Ne mogu, Oskar. Zašto ne možeš? Zašto ne možeš? Pusti te priče o viteštu i pravdi! Titula, pa šta? Sad će doći moj novi trener. Ti si ga upoznala, da? A upoznala ga je Jelza. Ja večeras moram u boksu. Moram. Ajde, moj. Šta je? Ajde, udaraj. Kako se te učim? Ajde! Hoću... Hoću da udaram i za tebe i za tvoju ženu, Oskare, za tvoju jevrijku hoću da udaram. Hoću... Udaraj za oboje, Johane. Ja više ne mogu, ajde! Pada! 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 Onako kako si me učio, da pobedi, ali ne ponizi, da? Pusti me! Johane, hoće da ti badaži na ruke! Hoće da ti badaži na ruke! Sam ću! Ne možeš sam, Johane, molim te! Oskare, odlazi! Molim. Mali. Ajde, ajde za mene, ajde, ajde! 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 Pa! To!
Spori se. Hoću, Oskar. Hoću, Oskar. Hoću, Oskar. Ajde, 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 ajde. Ajde. Borit ću se, Oskar. Borit ću se, Oskar. Ja sam spreman. Bravo, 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 bravo. Čekaj, samo da vidim obrve. Pravo si. Bolje ovako. Slušaj, ti znaš šta treba da radiš. Znam. Ajde, molim te da ponovimo sve iz početka, da vidimo da li si sve dobro zapamtio. Sačiću na ring pre protivnika, kako bi publika mogla da me gađa trulim voćem i pokvarenim jajima. Koliko to treba da traje? 5 minuta. Onda ću pomoći redarima da sve to počiste. Sve zajedno 10 minuta. Kad se bude pojavio moj protivnik, ja ću sesti u ugao i čekat ću. Kada sudija bude dao znak za početak meča, ja ću izaći na sredinu ringa, podići ću ruke, ne više od pasa, kako ne bih zaklanjao glavu. Staću mirno dok me protivnik bude tukao. Stop, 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 greška, greška. Ne tukao. Pobeđivao. On tebe večeras mora da pobedi. Ajde, ponovo sve iz početka. Mislim, ja ću stajati mirno dok mi protivnik bude pobeđivao. Tako je. U 12. rundi, do koje moram izdržati na nogama, makar mi i oko izbio, ja ću da padnem na pod i onda neću ustati dok mi sudija ne bude odbrojao do 10, čak i ako budem pri svesti. Slušaj, menjamo plan. Menjamo plan, pašćeš polovinom peta. Jel mi bolje? Zbog publike, zbog protivnika, zbog braće. Slušaj, ako ti ovako nešto padne na pamet, pomisli samo kako će braći da budu. Evo, ja ću ti pomoći. Slušaj. Stajaću blizu tebe. Čim vidiš da sam rukom uradio ovako, ti padneš. Razumiš? Evo, imam 5 rundi. Tako je. Imam 5 rundi, ja ću upaliti. Neću ustajati sve dok mi sudija ne bude obrojao do 10, čak i ako budem prisvesti. Bravo, to, bravo, bravo. A, odlični ste vi. Vaš čovjek samo treba da naučite da radite i onda nema nikakvih problema. Slušaj, ako se večeras pokažeš dobar, braću ti prebačujem u radni logor. A ako budeš ono fantastično dobro, ono izbiju ti oko, polome zube, nos, lično ću se zauzeti da ostaneš ovde u centru. Dobro, da čistiš. Noći u logoru su duge. I hladne. Ajde, ajde, spremi se. Jel zna da sam ja fair?
Vierte Runde. Frau Tristan, molim. Udalazi se. Molim da vodite računa kako mi se obraćate, mi nismo na ti. Za sada Verena. Za vas svakako, Frau Tristan. Ja se izvinjavam. Budoća gospođo Tristan. Ne budite bezobrazni. Ja sam ovde službeno. Oprostite. Ja još uvek nisam naučio da lažem, a da se ne primeti. Ja jesam. Možete da lažete, da me nikada niste voleli. Ja nikad nisam volela cigane. A mene? Vi se ne suviše dopuštate. Pašće vam pepeo. Voleli da jašete vetar, bar ste tako govorili. Pustite me. Ja se sećam kako nam je bilo lepo pored reke. Maknite ruku. Johane. Ležali smo na travi, a nebo nam je bilo pokrivače. Nemoj ne dere me, molim te, muti mi se. Ala, Cinco de la Tarde. Naučio sam ovo na španskom samo zbog tebe. Pusti me. Ti si mi rekla pravi si ciganin. Moj torero. I ja volim Španiju. Volim je. Era la cinco en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sabana. La cinco de la tarde. Lo demás. Era muerte e solo muerte.
ti nikad nisam pričala. Imala sam samo 18 kada sam videla Andaluziju. Hladno nebo moje Nemačke zamenio žar neba iznad Španije. I gledala sam krv u pesku. Matador je još stao iznad probodenog bika, nisečivo je tekla lepljiva krv. A onda onaj divlji zvuk struna i jauk. Tada sam prvi put čula da pesma zvuči kao jauk divljeg vuka. Čula sam njihov govor i krv mi se u venama uzburkala. Raukala sam taj jezik, grleni i čudni, kao predskazanje. Tad sam se prvi put podala u moj Španiji. Proklet bio ciganin. Prokleto bilo ono večer kada sam ušla u salu i videla te. Stajao si tamo nag, crn. Moja mašta i tvoji poljupci. Nisam mogla da ti odam. Zaklela sam se tu noć kad je krv kapala po ringu da ćeš biti moj. A divlji si. I ne znaš gde su tvoji koreni, Maore. Ja hoću lepotu, mladost, bogatstvo. Neću u tvoju čergu. Neću da umrem. Pođi sa mnom. Kuda, ciga? Ti si konačan. A ja hoću večnost. Elza. Ti si moja smrt. Jeste. Ostalo beše smrt i samo smrt. Odlaziš na istočni front. Reinhardt ti potpisao. Kažu da su stepe beskrajne. Kao more. Fünfte Runde. Thank you.
Sechste Runde. Udaraj, Johane, iz tela. Johane, sine, očekivali smo te kasnije. Jel, nikom nisi rekao da ja dolazim? Nikom. A Elza? Pa htjeli smo da te iznenadim. Jao, matori moj, kako je, a? Materi. E, znao sam ti donao nešto. Donao sam ti. Prava ruska. A to je sve što sam mogao da sačuvam, ništa nisam mogao više da sačuvam. Šta kažu novine? Wehrmacht napreduje. Zveri smo mi, moj Oskare, zveri. Prespavao je ovdje. Nisi se promenio. Ti jesi. Izgubio sam snagu. Ruska stepa ispija. Kako je tamo? Stepe su beskrajne, kao more. Ali znaš kako je zima uz Belograd? Gledao sam kako ljudima otpadaju prsti. Stegnu cev po onoj zimi i onda nosi ruke. I onda probaju da odvoje te ruke od metala i onda samo krcne kao kad puca led i onda vidiš kako čovjek odu prsti. Ne, ostanu samo patrljci, to se uopšte ne zna. Znam. Ne znaš. Ubijao sam. Ja, cigane, branio sam čistotu arijevske rase. Neću više. Ne mogu više. Umorio sam se. Morao si. Jesam li? Jesam li? Pusti to. Blizu Brjanska ušli smo u jedno selo i za neke tenkovske kolone smo išli. I tu bilo tu neki zarobljenika, Rusa, civila, cigana i ispred jednih kola, pored točka je sedalo dvoje cigančića. A ništa nisu plakali, samo su drhtali. Ja im prišao, seo pored njih. Dao sam im svoje sledovanje čokolade. Pružnirali se. I naređeno da ih streljamo. 20-ak ih je bilo. Eto, dvoje. Promrzlih sam. Ja odneo na rukama i stao sam u vodi. Nišanio sam onog desno, plavo. Ruka mi je bila lepljiva od one čokolade i
pucao sam. Taj pogled nikad neću zaboraviti. Ja sam Jevrejka. Nemam plavu krv. To ne možeš oprati. Nisam ti rodila sina, Johane. Osjetila sam to malo biće, znaš. A iznad mene nije bilo naše nebo. Samo plafon. Prljavi beli plafon i neko bolesno svetlo i... Onda su mi zabili utrobu blistava, klešta, ništa, samo parče metala i... Ubili su našu bebu.